10 i nešto je ujutru. 25. ili 4. septembar, nemam pojma. Nije ni bitna. Evo. Lepo je vreme, sunce sija. Sinoć sam se probudila nešto u sred noći i pogledala u nebo. Bilo je prepuno zvezda, toliko jake, lepe zvezde su bile. I danas je lepo vreme, eno ga olim. Ja sam u Neiporiju.